hierarhia. O să vezi video, tom e terapia. De ce nu... 3, X, C, G, Z. Sad šta mi je šta ovdje u pičku materinu? Tako gdje... Z, X, C, G. Dobro, ajde. Gledam ti share screen i ne vjerujem se FPS-om, brati. Čekaj da namestim, da smanjim još malo sensitivity. Ja rekao da još malo povećaj FPS. Ajde. Nije mu dosta. 1800. Ovo sve na defaultu. A vi meni 600 FPS-a jebem ti sve. O daj, druži. Tu je dobro. Pa je ovo neki boostevi. Da, boostaš se bomba mrtvi. Ako hoćeš. Kao ako hoćeš. A šta ako neći? Pa ništa još. Pa je bre, ovo nisam igrao 3 godine, Boros. Ajde, neće mi W! Jebem ti familiju mrtvi. To je dobro. Čekaj bre da si kilo. Igra svojim burazerom nako ne znam koliko, druži. Vidi ovo crno-beli ti ekran, šta je ovo? Molim. Imam 1700 FPS. Zato crn ekran, crno-beli ekran, šta je ovo? Kada gledam film iz 50-ih, šta je ovo? Dođi vamo da ti izraknam ono. Eto šta vam govori. Čekaj malo, druži. Čekaj malo da si healom, ebem te usta. E, sad sam te ubio i sad kao normalno. Nije više crno... I sve... Ne, kad se krećeš, sjebana slika. Duel... Upalio sam ovaj, kako se zove. Neki tweetove. Nemoj. Kao, nemoj. Koliko imam ja FPS-a? Ujebote, 60. 2800 FPS-a ima, ludak. Ne, pinga. Ma ja gledam FPS, druže. Bolje ti ugasiš share screen, brad. Smeta mi ovo. Ljubomoran. A jesam, što najveće stvarno jesam, brad. Gdje, druže? Ja uvek imao najlošiji kompi sad, brad. I sad na mene sve se svalilo, jebote, prejako. Da. Super. Super, što bi Điđo rekao. Bim ti. Al' dobro, džabe ti je pjeska, ti i dalje rektam. Čekaj, moram... To je dobro. Bubi! Pa dobro. Daj mi podlogu! Eto, podlogu. Brat, to će da me uništi. Ne mogu na ovom stranju. Podlogu mi treba svarmara. Potok, dobro. Pa druže, čekam podlogu, jebuć, šta me juriš? Dođi bre vamo, da odigramo još ovaj do kraja. Ajde, dobro. Ne mogu, glizam miš na ovom stolu, zaboravio sam podlogu da stavim. Joj, brati. Pa za jedno 3 sata. Čekaj, Bubi je Marija ako sam dobro skonto. Da. E pa reci tvoj Bubi da me odblokira jer ti opet ne vidim story. To je dobro. Pa verovatno boli pička nešto. Pa baš zato, brate. Neke boli još više pa neko odblokira žena jebo majku. Beži tamo, brate. Kako ću da pogledam ženu kad se budeš, mislim tvoju ženu kad se budeš ženio jebote tamo u facu. Da ju kažem, e, blokiran sam još uvijek. Nekon tamo. Pa gdje druže neko odblokira, dođu joj na svadbu, ne znam, baš. Joj druže, ali ću ja da ti se rastavim tamo na svadbi, neće se ničeg sećati isto. Daj to vamo. A jel prašnjava, Joki nije brate, vidi na šta liči, nisam je koristio 2 godine što. Pa druže, mogu joj da banem kod tebe da vidim šta radite, kako ste se sredili, smestili i to šta hoćeš. Kao šta hoćeš? To kad stignu stvari, brate. A? To kad stignu stvari. Kakve stvari, kad? Pa poručili smo neki krevet, ormar, pičke materine i tako to. Aha. Ajde, dobro onda. A čej? Koji kliker ti imaš? Pitam za burazera mog i to. Za druga, ajde invite me. Pa invite sam prihvati. Ne to. Evo te, samo gledam ovaj levi korner, ovaj FPS, brate. Gledam, brate, a gledam meni 670 vidio ovo, 660. Čekaj bre, šta sam, ne mogu se naviknem još na inventori, brate, nisam igrao dupa, ajde. Aj jeba. Ne seri, zani. Jebote. Ujebem li te usta da te jebem. Joj, kako je fenomenalno kada dve osobe igraju zajedno legit. To je savršen osjećaj, iskreno. Po meni nije baš nešto dobro. Jebem te. Vidiš ga sutra, brat moj. Aj sad dođi van, mi van da igramo. Da vidiš nešto sad, nešto sam naučio. Vratio sam se. Čekaj da se healam, bre, stani. Ajde. Pa naravno ću očekam, ako ne budem čekao, upalit ćeš mi ono i... Gotovo. Čekaj, moram prvo da skinem. Nemoj, molim ti. Molim ti, to je... Da dobiješ srki bar na svim serverima. E, to je, evo, nemoj. A ne, sad je stvarno zajebano na ovom majmenu. Ono i Butterfly isto mogu da te banuju, evo te da te smaknu. Ma, neću ništa, vrati. E, dobro je. Kao dobro je. Ne, to samo kao bi namirali bridges. Aj ne koristi rode, to vim baš. Pa, ne znam, dobro je. Ajde, jasno. A ti da koristiš, ja ne! Haha, ovo je dobra fora. Da vidim, pa mora malo se uigram, evo te. Aaaa, ajde dobro. Kako ladni, ko kaže ladni, ono.
Aj. Vi šta kaže, jeba ja majka, kaže. Rejđaj sad, kaže. Kad ga ubio lik, zna ga po klipovima i kaže, eto, rejđaj sad, ubije ga. Jebe ti. Ludog lika, brat. Brat moj, removing the rust, ajde. Briše rust sa sebe. Koliko nisi igrao Minecraft, jebote? 2 godine. Uf, boga oca, brat. Ja nisam 3 nedelje, tako da, eto, slični smo. Pa dobro, super. Slični smo. Da. A dobro, brate, ne možeš se ovo zaboraviti tek tako, jebate. Ne možeš se uopšte zaboraviti, zapravo. Ma de, ne može, brate, ne mogu. Dobro. Možda i zbog kompa, brate. Pa, sigurno. Sve mi je drugačije, totalno, brate. Nisam navikao da imam 2000 FPS. Jebate, ali ti igraš sigurno u 144 Hz, ali ti je baš smut ono sve. Da. Dobro. Da, mogu sad roda iskoristi malo, pošto ti... Ne možeš, nemam geplova. Jebo majku. Ostala mi jedna. To je dobro. No, crki. Možemo da probamo još nešto jebati. Ne mora samo ovo sranje. Sad viš nešto bez roda. Da je bre, ovo jebem ti sisu, ne mogu se naviknem na ova kurca. Jo, ja ne mogu da verujem da igram s ovim čovekom. To je dobro. Snima se inače. Kao snima se. Super. Mislim, snima se ako se bude išta izbacivalo, ako mi se bude radilo to. Snimaš moj FPS, a? Ne snimam, na levoj strani je. A veruj tebi ljudi, lik ima 2000 FPS-a, bolesnik mali. Jebo majko, a ja imam 500 FPS-a. Dobro mi je živ kompjuter, jebo. Čuj, crklo napajanje, čekam čovjeka 3 nedelje i na kraju ja ustanovim kvar da je napajanje ipak. A on mi rekao nije napajanje, nego ili matičan procesor. Pa jebe ti mater, ja druži. Evo ga boost. to da naučiš, vidi. Ovdje su bolesni, vidi ovako, ovo sranje. Znači, bukvalno kao malo bog na gore i boostaš se kod debil. Pogodiš samog sebe i boostat. Evo ga. Pa da, sad nauči i tako me ubi svaki put da razbijem sve i to je to. Ma idi bre, u pizdu mater. Sad ćemo da igramo nešto drugo. Ne, najbolje ćeš da se vratiš, ne da igraš sa mnom, nego da igraš s ovim debilima. Ovdje su, znaš kako su bolesni, brate, ovdje. Znači, toliko iritantno. Idi bre ovo! Pa da. Ali ja sam ti mica, veruj mi. Ovi debili što igraju po cijel život, cijel dan, to ti je, brate, trebaš sardalić mi da igraš u stvari. Sardalić kao kida nešto. Pa ne, baš zato. Malo se prisjetiš. Da me rek tardalić, brate. Ma neće, prijako. Smo ga teši brošte. Če, ima, aj Bridges ovaj mrtvi, ajde ovo. Sve to. Možeš da uđeš ovu rupu, moju mrtvu. Ili ja tebi. Tvoju, ti meni, ja tebi, ja. Samo ti meni. Samo ja tebi, čujem ti meni. Ne znam, baš druže. Pa nećemo ovako, broši. Ovdje nema rod mrtvi. Joj bože. Pa se ovako brzo sponaš, bre. Pa, jebi ga. Joj, kad smo luno zajebavali i trolali, jebem ti, joj. Kako to bilo dobro. Ujebem te usta. Da nećeš pa da jeplašno. Pa što mi nije namešten hit, vrat? To zaboravio, moraš da ideš ono edit inventory i da nameštaš to jebačine. Ekstra, baš ti hvala što si mi rekao. Zaboravio sam. Nebem te usta. Ako ti znači ovo se igra do 5. Pa ne znam. Dobro. Uuuu, izrek taj ga! Eto, vidiš. Eto, na šta si spao, sjeđa oberu. Jebem te ja, ludog malog. FPS-kog. Bombri! Vigas 1400 mentola. A malo prije, pa da, malo prije, 2600 ima ludak. 2600, ja ne vjerujem. Upalio sam 2580, sad sam video. Ha jebo ja majku druže. Pa da, ti imaš 16... Sad sam doživeo. Ti imaš 16 giga rama, fazon DDR3, ono ram i to, jel? Pa ne znam šta je. Ne, DDR4 sigurno imaš. DDR4, ali 16 giga, da. Pa da, debil mali, ja imam DDR3 ko mentol jebote. I ne može više, ne može DDR4 kod mene na mojoj matiču. Jebem ti. A imaš procesor Ryzen, jel? Da, Ryzen 5. Pa da, ja sve Intel jebote. Ryzen 5 najjača generacija. Aaaa, jebo majku. A što si ja nerviram ušte koji mi kurac? Bitno da funkcioniš i sve. Aj bre ovo, jebem ti sisu. Znači li ja ući u ovo tvoje? Skrenja se nerviram, druže. Aj bre, palim chat, šta je bre ovo da nisam igrao 3 godine, a ne 2 jebote. Dobre. Aha. Aha. Možemo da uđemo na onaj Finland mrtvi, brate, da igramo onaj Bed Wars, to. Ne treba, brate. Šta ne treba, tu si me rekto, mislim dok si hakovao i to. Pa,
možda ćete rektam i sad pa da se ne iznervira. E, ulazi odmah sad. A ne, znaš kako je bolestan isto, brati. Čekaj da odem prvo do Mediafire-a. Neka, neka, nemoj. Nemoj, molim te. Molim te, šta sam spao. Molim, brata. Oh. A brate moj, al mo... Kući. Treba kupi miš novi, jebate. A moram i ja da kupim i tastaturu i miš, ne mogu sve indijeti. A koji ćeš miš da uzmeš? Ne znam. Neki jebački. Uzimaj Glorious. Pošto i komp, ha ha ha. Uzimaj Glorious, brate. Pošto je to? Ja mislim ima na kupujem prodajem za 80 evra, brate. Ma da. Ti ludi, ja da dam za miš 80 evra, ja treba da kupim onda i kipu. Onda uzmi Glorious model D žični. Bežični je 80, a žični ti ja mislim oko 40, za 46 evra mislim može se naći. I brutalan. Brutalan. To mi je nešto baš mnogo para. Za Bed Wars, brutalan. A čekaj, gdje si ti? Pa dobro. A gle, ja imam live stream kod tebe i gledam odavde gdje si. Još ni ne varam, druže. Ja sam paćen. A jeba mi pas mater nesposobno. Čekaj da ja skočim dole. E, mamu ti, druže. A ne znam baš. A jeb. Dobro. Neću da psujem. Neću se nerviram. Kaže, opa. idem na forge. Sad ću ti jebe mamu. Pa nisi rekao baš mamu, ali nećemo vam pričati šta si rekao. Da. Bro, je bio toksik mnogo. Jebim ti. Hvala. Pa je... A zašto sam ja startuo uopšte, ovo se nerviram, druže. Iritanti su ovi blokovi. Jebote, viš da ti ne treba hak. Čekaj da ja samo... Nije mi namještan inventor i ne mogu da se... KONCENTRIŠEM! Dobro je. Pa ne znam baš. Čiji. Ovde... BOOST! To ljubite, vrate. Moje bam te boost. Vidi bre, ne mogu blok da potrefim. E, pa treba ti kažem ti Glorious miš za... Znaš kako se bolje registruju blokovi i sve, nevjerovatno. Ima onaj debounce, veruj mi. Ovo sam... Rectangle. Ovo sam poslušao, Lan mi je kupio njegov miš i sjebao se, brate, pokaja se. Ne vredi, brate. Šta god mi on kaže, ništa ne valja, jebote. Malte ne. On dođe... Aaaa, otko ti tu? On dođe i izgubim telefon. Sve niz kurac mi je otišlo. Pa da. Jebi ga. Kaže, pa da. Najlagajnije, kaže, pa da. Alo, živ sam. Kako? Si me dovatio. Pa kako, bre? Kako si ti preživeo? Ujebem ti sis, a ne može tu da se gradi, aha. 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 Pa jebote ovo. Dobra fora. Kad praviš greške, tu je dobro. Ode, ja sam tek razvaljen lik. Ne. Jebem ti. A druže, sad ti gledam stream i dođeš mi ispred faca, jebote. Draga, 2300 FPS-a, jebo majku, kako se to dešava, ali to, ja sam mislio da je to nemoguće. Da je po Minecraftu defaultno ono preko 1500, možda i to je to. Lik ima 2600, jebote. Jebo majku. Aj bre, a jebem ti bovu pičku. Dobro, mislim da će biti loše. Spiči ga u ugla. E! To si teo da mi odradiš. Malo. Pičko jedno. Druže, sad sam te duelo u ovo stranje, nikad više, eto, zašto sam retardiran. Ovo? Neći ja mislim. Da, misliš i da će da bude laganica, a? Pa, iskreno. Ja bih... Kako debil mali, misliš biti laganica, try harda ovdje. Debil. Kaka debil jebim. Jebote, viš tamo, gradismo, ja hteo Čilijanu neku da brata malo removing da rasti tu. Misliš biti laganica? Se ne da. Ja sam retardiran, mrtvak u pičku. A dobro, sad čekao vidite svakako. Da. Hvala. Pa jebo majku kad sam ti dao taj unique pack u pičku. Pa dobro, super. Koji sam ja retard, brati? Koji sam ja imbecil, brati? To ne znam. Jel može odavde? Može, a? Ne može, ne dam ja. Ništa. A jebote. Budlan, krenu da se znojim.
Stvarno ću ja popijem piću rakiju i to je to. Pa gdje druže, tebi stvarno ne treba cheat više, evo. Šta napravi, brate? Uvežbali se prstima to. A vidim. Pitam se od čega. Dobro, nećemo o tome baš. Pa nije od čega, od FIFA, brate. A, au da, jebem ti. Prizi gamer mrtvi. Aaaaaaah! Rek taj pičku. Nema, ne predajemo se. Pobeđujemo ovaj game. Debil. Niža će biti lako, a? Vidi ga, debil! Jebote, tačno u tu rupu padnem. Da, moguće. Ej, jebem te usta. Pa gdje? Jebo... Ko konj, druže. A, pa on je geplo, pa super, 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 super. Ekstra. Geplo, brat moj. Neeeeee! Izrek taj ga, bre, doktore Uroše, bre, doktore Fifice. Ej, jebem ti, mamu. A ne, lako tebi sad, ti pušiš i gotovo. Pa to. I onda kad se iznervira, zapali cigaru i ne nervira se, a ja razbijam stolove ovdje, druže. Jebo majku. I pad... Dobre. Dobre. Jebim te usta, gdje si se provukao? Mali debil. Jebo ti. Kaže, dobro je. Jebim ti. A, dobro. Ne! Vraćaj se bre više u pičku materinu. Šta sam se ja sasro tu, dođi vam. Šta sam uradio, šta sam uradio. Jebem te usta. I telefon mi se ugasio, bože dragi. Sam od sebe se ugasio. Znači, bože dragi, pogodi me u pičku. Aaaa, lika ludoga. Dobro je, vraćamo se. Gde se vraćaš? Ode mi podloga skroz dole, jebote koliko jitteram. Koliko tryharda lik, to je nevjerovatno. Da, da. Dobre. Jebem te usta. To je sve zbog lunara. Otkud još jedno strela, bre? Pa spomnaj se. Aha. Dobro, pisto da... da znam. Dobro. Dobro. To, legendice moja, ljubite, brat, ulazi u tu rupu. Dobre. Jebem te u rupu. Jo, ja još jednom više i da završavam. Oznojile mi se noge, jebote. Try harder, smrdljivi. Čuj, ja try harder. Ajde, bre, jebote, bo usta. Dobra, ja nećemo bovo, respekt. Nećemo bovo, on ga ispali. Pa kasno si rekao. Kasno rekao i opet ga nateže pička. Jebo majko. Ovdje stak jeplaš više. To vali. Jebem te usta mrtva. Ko si ja imbecil, brote. Pa si rekao sada nećemo. Jebem te usta. Ne. Vidi ga. Pa druže, healing, refleks. E tako, sad možemo. Sad možemo. Jebem te usta. Se vratio na 24. Nema više, nemoj da si ga ispalio. Eto, eto. Nisam ni jeplo, ali dobro, ne veze. Joj, lan mi. Miš mrtvi. Ne može ovo, ne mogući. Gdje odjebi s tim jeplovima više? Tako. Jevat. Dobre. Beš dole. Šalim se. Ujebem te usta. Pa jeb... A šta, ja ne gledam F5, pičko jedna. Ne znam. 2526 EPS-a ima mentola. Čekaj da vidim, stani. Šta da vidiš, druže, si bolestan. Gle imbecila. Gle debila mi to. 2800, jebo majku. Jubi! Ne, nećemo da se deremo. A gdje skačeš ko zec, jebem te usta Uroše. Ne. To je taj V-tap mrtvi. Pa ne znam baš. A druže, kako ne voli moje situacije u pičku materinu. To? Zato. A može i sa te strane pičko jedna gligao. Jebem te usta prijedno. Ovo je još jače. Ej! Jebem tu usta! Dobre, mrtav si, to je to. Tako.
Ujebem te usta, ček da zapalim cigaru. Pa da, eto njega lagan. Laganici. To bi ovdje padao ovako FPS. Duel na crki, zato što smo verovatno u ovom sranju. Čekaj da uđem ovaj. Ne, e, sad je već bolje. Aj sad. Accept. Joj, druže, kad ćemo ga seti, majko moja. Još tobom debilom igram ovo. Joj, kako volim kad si legit, majko moja. A šta voliš, voliš kitu moju. Ono, neću još dugo biti. Da, da, da. Tek da vidiš debila ovdje. Ojebem te usta. Jebote, ovdje nema gepl. A ne, ima, brat. Ja htio da geplam. Nem to. Ja te odbacim i kao da geplam. Ne, sjebo sam blok. Može i tako. Pa ne znam baš. Pa ne znam, druže, ovo. Super. Šta ga ograđuješ, bre, pičko jedna, bre. Nemam pojma. Navika, kao navika. Moj! E, kit. E, jebem ti familiju, ne radi mi space. Ajmo, druže. Pa dobro, nisam biš mislio baš tako. Nego tako si mislio. Boost! Tolej. Pa dobro, boostao sam te u hvala. Smrt. Hvala, hvala. Ništa, ništa. Gdje si, broj? Ne! Presto kliker! Presto kliker. Da, ludak mali, ubit će me ovdje, dobit će me. Nevjerovatno. Pa to i jeste poenta, valjda. Pa nije ovoga poenta, klipa. Poenta je ovoga. Poenta je da te jebem za ovo. Ili spawn, bre! Familiju, ti jebem smrljivu. Čekaj, znači da su ubacili još neke mape duel. Not Srki, Bedvar, sve ovo da vidimo šta je. Čekaj, ugasilo mi se cigara. Što je najjače, pa je... U, jebote, vidi ovo. Što je najjače i ti možeš da snimaš sad. Jo, jebem te, ludog. A da, to ću da snimam, imam da igram FIFA Weekend Ligu i da krčim na TikTok i ove, ova govna s tobom. Aj, pa može. Kao može. Meni se ovo ne sviđa baš. Nije zanimljivo. Bez klikera, a? Pa nije zanimljivo na početku dok te... Dok me drkaš. Jebem te usta. Uđi, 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 uđi. Šta me ga stigneš. A blokovi na drugom slotu, jebem te Srki u dupe, vrat. Samo Srki kriv. Ni zahvala nije što je dobio kont. Da, da. Opužava ga kurca. Voli. Da. Jebem ti. Dobre. Ne može, nezgodno, brate. Kupio sam i stolicu. Koju, električnu? Ajde, jebem te usta. Električnu? Električni trotinet. Jel imaš to, jesi vozio to sranje? Nisam. Dobro. Ajde bre, izlazi, nije mi zanimljivo, daj 1-7. Miš 1-8. Da, 1-8.